ja, da je kralj zid. Ispod snega mogu da procvetam. Raduju se deca kad me vide. Svi me hvale, kažu da sam lepa, a moja latica se postidi. Zato mi je oborena glava, pa izgleda kao da ja visim. Radujem se što sam procvetana, svojim cvetom je se uvek diče. Nisi lepa tako kako pričaš. Tvoja boja na snegu podsjeća. Posle tebe odmah ja se javim, zato i jesam Vesna Prović. Sara? Sve što sunce krije. Sve što sunce krije. A što tu sunce može da krije? Šta? Toplotu. Aha, toplotu, pa ono nam nesebično daje toplotu. Šta sunce sve može da vidi od svoje? Sve što mi radimo. Svako od nas što radi. Može da vidi brodove, planine, mora. Sase. Pa šta je ono radilo? Ono nešto šapnulo u cvetiću. Tako. Sve tajne koje zna o nama. Dobro. Šta je još cvet naučio? I sve što zemlja. I sve što zemlja krije. A šta zemlja može sve da krije? Šta sve tu zemlja može da krije? Vodu i sve. Sve ono što možda mi nismo ni videli, ni ne znamo. Deco, na današnjem času imamo gosta, Vesna. Teta Vesna će da nam ispriča kako je to cveće zastupljeno u našoj tradiciji. Koji praznik je sad u subotu? Đurđevdan, dobro. Mi ćemo da pletemo neke venčiće, a Vesna će sad sve da vam ispriča. Evo ovako, za vas pitam, da li neko od vas zna zašto pletemo sa Đurđevdan venčić? Davno jedna tradicija. Vaše bake i prabake, oni su tada plele venčiće. Venčić se stavljao na kapiju, da se ta kapija obeleži da u tom dvorištu ima jedna rupa gde je Čemo da sadimo cveće? Ovo razvoj ovako i oko ove perunike posadim. Znači, razvojite to. Ovo je naša kaća. E tako, kad se donosi cveće za nas, brzo.